Medicinski deo vrlo jasno ukazuje na to da mora da se spreče kontakt i da se nalazimo u jednoj posebnoj situaciji kada treba s jedne strane da sprečavamo te kontakte, a s druge strane da se što brže vakcinišemo. Zašto? Zato što je ovo sada izbor između zaraze, infekcije ili vakcinacije. Onaj ko odabere da se ne vakciniše, odabrao je infekciju.